Večeras, kao što smo i navikli, svake subote je veče kada novinari postavljaju pitanje za drugarima. Dušica Jakovljević će večeras da ugosti u studiju jednog ili više novinara, koji će postavljati pitanja takmičarima realitija, te zajedno pročešljavati zanimljive teme u imaginarijumu. Ko je večeras na tapetu i kakva ih pitanja očekuju, saznaćemo vrlo brzo.